Ček da snimam. Birat ću tu reč. Tererererete. Tererererete. Tereteretetetete. Teretetete. Perepepe. Teretetetetetete. Teretetete. Teretetetete. Kompjutor. Odustajem, šalim se ne. Rak pluća. Šta je ova kutija? Šta je ta kutija? Šta? Jako jednostavno inače. Ja baš. Bože moj. Idiot is choosing a sad ovo? board. Sam vodu. A jebi ga sad, ovo ću ići malo teže. Kad sam na telefonu. Jej. Jej. Nice. Vrm. Jebi ga. Vrum vrum skrt skrt. Gaz. Šta je ovo? Džd, kakav si sin Dragan, ha ha ha. Sam napisao bre. Šta je ovo jebo? Gledajte sve koliko jako. Mnogo lepo. Vrlo je ružno, dajem ti tam down. Mogu još jedno da nasrtam, to ne treba. Mogu još jedno. Idemo! Round 2, fight. Što sam dobio? Ovo nisam očekivao. Jeste, vidjeli Teša Tešanović dick pic? Aha. Evo sam... Ne znam na šta sam ušla sad. Ups. Zajebo sam sliku. Set brush size. Ček, stavio sam na bio. Gdje ovdje je crna boja? Dole, stavit ću plavu boju, nema veze. Tako. I ovako. Dobro. I sad su lence, da. Eto. I tu prikačeni na struju. Ljubavna vezova. Bio sam blizu u stvari. I ja vodim sa 365 poena. Sad da vidimo šta će idiot da nacrta. Saksija. Opa. Čekaj stvarno.
Šta je to? Intradas. Mnogo je jednostavno, ali ja ne umem da se koristim svojim rukama, tako da... Ajmo krcko da doniramo, da je kupimo. Ajde, molim vas. Ja ne znam šta je ovo. To je... Zašto kožu? Pa zato što vidiš. Ne znam šta je. Muđa. Pomfrit. Ti to pomfrit. Izgleda kao žbun. Ding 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 ding. Ček, morat ću da stavim na srpski. Šta je to? Čumes. Kačen uopšte ovdje? Jes. Ček, nisi. Jebem ti! Discord da ti jebem! Jebem ti Discord! Ovo ne bi trebalo da je pištolj, ali ja. Šta je ovo? Ja sam ukusala salon 50 puta možda. Ovo mi nešto sporo, keca mi internet. Dupe ga jebejem. Treba da verujem u to, šta? Da. Veruj mi kad ti kažem. To je bilo to. Da invajtujem ostale. Dosite me. Sada snimam. Egeg. Evo, Egeg. Idemo. Ode. The Liberator is causing a what? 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 Koliko reći kolika jebeno. reč jebem ti suncu picture. Šta je? Ovo je... pištolj. ej, dajte ovaj link. Okej. Kako? Šta je? Očigledno je. Pištolj... Da li mu materima što ne snima? Evo ga, snima. Tako. Dupe ga jebem. The latest episode of Pokemon is... Ovo muda neka, šta je ovo? Muda, nos. Ovo muđa. Evo ovaj nos. Penis. Grčko. Liberatore, jebaću tu dupence sitno. Zašto moj karakter ima sise umjesto oči? Panteri, panteri. Pa šta je ovo? Ovo grip neki, šta je ovo? Crna kuga. Brate, šta se dešava kad ti curi iz nosa jebeno? Što, kako se zove? Hipopatolomija se zove. Kaže se, curi mi slina, daj da obrišem, eto kako se zove.
balaviti. Iz nosa balaviš. Iz Brate, nosa pa imaš balavi. balu u nosu. Brate, iz ustiju balaviš. Iz nosa balaviš. Nije, izustiju se malavi. Že ti si Brate, a balav. zašto nemaš bale u ustima? Imaš bale u Imaš bale ustima, u- u nosu Slinu u slini nosu, imaš. etar da ga- Kako Šta je si ovo? crtao, ali lopta jebeno. Bože, bože. Čovjek ima bale u nosu. To hleb neki. To. Šta je to? bre? Jevi sad s ovim bojama. Jel to tiganj? Zdravo, bro. O, brate, Držimo slaninu. Zdravo, bratan, kako si? šta je ovo je? Jest. Šta je ovo koji Mnogo je kurac? nezgodno. Ovo se ne može na telefonu raditi. Jel ovo Ovo je refleks. jit? Ovako izgleda jit. Nije. Vaterpol. Čekaj, šta je ovo? Albani. Jest. Ovaj O, pogodio. pogodio. Kako A, pogodio? Šta je ona kurac? Oj. DB. Wait, who is playing Mario? Šta je ovo? We're all playing Mario together. Sad jebi ga. Oh, B. DB. DB. Odbojka. Vidite? Nego šta, nego da nisam Sad, pogodio. opa, vidi ga. Ja sam broj 4, što znači da sam najbolji ovdje. Ajde, započinite. Započinite novo. Došao je Žarko Popada. Ju. Ja me to izbacio. Ko je sad, ti si ove idiote. Šta je? Ti si sada, kako Aha. je, Host. Da, da, da. Host. Onda koliko rundi igramo? stavi 10. 10. Stavi 20. E sad je s tim, Desn Evo, kreću. Opa. Prva runda. Desn Sam ja. Ko je ovo? Aj, Da, da. Dve riječi. Linkin Park. Ovo je... Šta je ovo? Drog. Happy. Slim. Šta je ovo? Super Mario. It's me, Mari. Pa će gaći šta je ovo? Ujebem ti sunce, šta je ovo? i sam mi, brata. Ovo su zemaljici. Ovako izgleda Ovo pak. Šta je ovo je? Ovo je mali zeleni dol. Ovako izgleda Bog. Nije range. Očni range. Šta je ovo? Electricity just came. A, A ovo je robo. jebi ga idiot. Da, idiotske A, pretpostavke. Šta je? Kako ih podaći ovo? ne znam, jeste brod, sigurno neki. Leteći brod. Leteći. Brod, ovo. Žarko Popada. očen žarka, no. Od baterije. Ua. Pa Ua. to je Yes Lord. Valjda. Ua. Panteri, panteri, vi ste pravi momci, najhrabriji naši, srpski dobrovo. Šta ovo? Kita cvet. Pametni ljudi isto misle. Medvjed. Čovjek, kolač. Što? A jebem.
Povek. Tatu. Koliko brzo Evo. crta, pa da. Čovjek džumbire jebe. Ubiješ se. Šta je ovo jebat? Ovo je Donatello. Pa bukvalno da. Šta je ovo? Šta je Ima ovo? kosu, Kako ne? lutka. To je još gore nego ona moja bojka Bradavici ima kosu. Uje. Bodljikava Samo svetlo žica u logoru. Šta je ovo? Bre? Ovo Kedmit. Šta je ovo? Kako je govno? His name is God. Feminizam. Jeste, feminizam. Ovo 100%. Jer nema veze s vezom i retardirano je. Definitivno je feminizam. Šta je ovo bre? Ovo muda dlakava, šta je ovo? Kako si ti pogodio? Pa lako. A jako je lako. A daj bre, lako, šta kurac lako? Pa jesi jebi ga. Šta hoćete da kažete da ne znam da crtam? Da. Apsolutno. Me klupu. Šta je ovo? Što? Četke za kosu. Ne znaš da crtaš ništa, ništa ti ne znaš. Ništa bre. Vreme ja da crtam. Šta sam naša reč? Ajde, hoću da crtam. You have been kicked. Zašto? Zašto bre? Bem ti sto majke. Koji kurac? Jebem ti internet! Koji kurac? U pičku materinu više! Ti govno! U